Vale, verás. Naš novi, novi seksualni sadržaj, svi biće u kanalu. Vežite ovaj deci oči i uši. Ne znam šta piše, nisam ja upućen u to. Bem tigricu i njene prikolice. Baš ću zabrinim prikolicu, ona mi sruši igricu. U stvari, znam i zašto ruši. Ma znam zašto mi ruši, ali sad zaboravim da to upravim. Prekolice su bile u ovom Beogradu. Da to ruši. Na drugim profilima to ne radi, radi normalno. Pa zaboravio sam. Prebacio. Kamion sam prebacio, a gdje sam prihodit.
lepszy do tego. Majka budy me każe, sine svadba ti je. Eto ga. Ne. To ne potraču razu nije copyright. Može slobodno da odvališ. To imam i ovamo. I u kao i u igrici imam to. Da. Mim ti je, Martin. Pusti me želja me polazi, niko od nas nije
Nie ma dziewczyn, nie ma słońca. Ciszy na nowy. I idemo da vraćamo, vraćamo i u novi live. Tu nam, tu nam je ovaj trndakavac. Vidim te što tu peva. Trndakavac. I Simić koji tu isto nešto live-uje. Tako? Pa to. Pozdrav svaki, pozdrav! Pa kaže. A, je bez ga. Treba pogotovo. Onda se bi me ura. Tebi pripada. I kaže dalje, Bože. Ne! Ti ćeš jebote život vidi ga. Baš koji zijebo. Pa ne, ovo me sve iznenadilo. Počeo se okreće na sve puta. Lepo do moga. Ne
To što nisi kreirao event. De? To se malo zakačiš, gotovo, brad. Da ja znaš šta puštam i na home streamu i kod tebe. Nisam luda pustim copyright muziku. Nije to što je ovo cover od ovoga. Kirića. Vaš čerke i mame me prate. Ometene kao pirate. Razgovor sa ženama u kasne sate. Neki mrze me, mene blate. Pomora je bolest koje mnogi pate. Mi se trudimo tim let state. Jednog dana nosit ćemo djela i kravate. Samo letim oko jastrbov i jako. Uzetimo no, nijela pesom, ali ovaj je pravi o kove. Ali bi bio svatko da, ali bi ti leko me kunu. Ja uvijek bit ću ja. I To što ja sam objavljujem. To su maho moje objave. Ali rizikujem joj. Ne, ja neću sa tobom više ni jednu noć, više ni jednu dan. Da, ovo su sve moje objave. Znam da sve je laž. A ja ne mogu bez tebe više ni jednu noć. Iste si ko ja. I ova go. Pa znam, ali jedino ja objavljujem. Tamo je fora. I ne znam što. Trenutno je tako. Do mene je, do srca je, što samo je. Do mene je, što samo ti znaš šta mu je.
traži me, kad sloboda ti dosadi, kada djeti se osladi, nemoj stati samo sebe, aj vrasiti tužno kopoje, jaki plaćam još za tvoje, a gdje si ti, pa dođi mi iz kričnija, da plaće to, kad ino me mi svira. Rekla si mi, hej, budalo, jedan malo, rekla si mi, odlazi mi srce mi stalo, tu oko tri, zoveš me ti, mene biti neće, da me ljubiš do pet, da služiš moj sve, nisi ti te sreće, pozi kotku za bok, dok krene dan mog, takva ti sudbina. Pa ja ti kažem, malo se zakačiš negdje, gotovo, uletiš odmah. Milicija. Od milicija. I da priznam sve, ne odlazi, jer ja nemam život bez tebe. Nesreća bila. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Zvašta. Ja nisam u promociji, ja sam van toga. Ja mi istražujem Bugare. Ja sam mako promoc. Ma, teksture su negdje sjebali. Vidim da draga vara me, vara me, ko hola poplava, a ja sam još na nogama, znam da negdje posle tri, nosit će me drugovi, kloni se, pit će me do tuku, svašta pio sam, gradi. Video se duplo, pa bez neće, sada. Desi, bakši, taksi. Venčajte me sa njenom lepotom. Venčajte me sa njenom. Ajde pa, prvaj kako. Zapišite mi broj. Privedite me sutra. Jer koga izda noć, taj veruje u jutra. Tri na karte uvek dodam. Kada hoću da se prodam.
Kradena su moje, samo su Bože mi pola pola. Ne lažem te kad ti kažem misli da ja te lažem. Ajde bre, voste se jebo vas. Belo, oko mene sve je belo, sad na ruci košulja. Ti košulja, cipele odelo. Nije monotonija, što me noće sobija, što mi srce razbija, na sitne komade. Nosile su moje dane, žene i kafane, nikad srećan nisam bio znaj. Na mom licu ove bore, urezaše bele. Sam čuli sirenu kakva je? Tvoje srce drugom dala ne bi, drugom u sebi, još se nadam tebi, nikad svoje srce drugom dala ne bi. Ne pitaj me druže moj, ne pitaj o ženi toj, nemoj drugu srce slomiti, kada znaš da se ona meni nikad neće vratiti. Crna ženo, prokleta bila, što učini od mene? Crna ženo, prokleta bila, što učini od mene? Hvala ti za ljubav što tebe primam, ja sam srećan čovek, srećan što te imam. Hvala ti za ljubav što tebe primam, ja sam srećan čovjek, srećan što te imam. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Naviko sam ja na noćni život, danju spavam, a ludujem noću. Od mene je i Bog digo ruke, baš me briga, živim kako hoću. Ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje, istino moja. Iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Opet si plakala za njih, na licu ti suze vidim. Ovako dušo ne vredi dalje, idi tamo gde te srce šalje. Put me zove, moram poći, snegovi su okopneli, a pred kućom moje drage procvetao bagrem beli. Ti pripadaš
samo meni, o, želela si moju ljubav, zaslužuješ to. Ostajem Balkanac i provincijalac, put u Evropu sreću želim ti ja. A ti mala kad ti zatreba muškarac, doći ćeš meni, budi sigurna. Znamo da si mi cus. Ajde, može da je. Sedimo za istim solom, čutiš i čutim ja. Gasimo za kokolo vatru, ljudima. Ne bi ove noći bila ti za njim, ja za njom. Samo da se nismo zeli pregazo. Da, zao sam da si udata. Te. Zovem se da bio za to. Vi mene kada pipaju, ja kažem obijen, ali ništa ozbiljno. I mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. Ajde! Sedimo za isti solo, čutiš i čutim ja, gasimo sa. Zbog toga se dano nozo, ja osjećam ozo. Javna ti je moja moć, nemoćna sa to postojiš. Ranilo me bris na njih, a samo se ti brojiš. Javna ti je moja moć, javna ti je život jedan. Zovim svaku noć. Da si sa mnom ti.
vreme prolazi, dale, meni ti ne dolazi. Kaže, imam samo jednu želju, a ta želja tu si ti, tu ću želju kao kadu. Hvala! Oh, imam samo jednu želju, a ta želja tu si ti, tu ću želju kao kadu. Ajde jebote, šta ga ti guljaš u pičku, mati. Srce se ti čini, voliš li moje maske sa žodica u suštini. Voliš, dobro večera, voliš li mene kad sam ne znam. Jesi mi ne, jesi načo, da staviš me na ranu, voliš li moju lepšu stranu. A evo se dešava neki put. Vrč. Tako, staneš, vrč drugu. Praviš kamion i pič. Ajde, brez. Moramo polako, pa.
Da će ti nam da ga parkiramo od. Ajde. Da sam na to mašio, jesu. Sada moram ja da mašim. Za pola. Klikovo bez veze. Neću ga skipat, onakar sam mučio pola sata. Nisam ubacit će rinčom sam upajati. A budala. Gdje si Simiću?
susu, stari. Kako sam pobegao opet rukom, to jebem ti rukom. I opet sam ukosio. Pa kapice pa dole. Eto, uspio sam. Bravo ja. E, idemo dalje. Gdje nisam više bio, ono. Aha, gore. Znači, ovo dva grada. Jedino, četiri, pet. Što ćemo piteštiti da vidimo da li ima. Činimo za Istanbul onda, da balja. Ovo je 4, 5, 3, a. Ajmo za Istanbul onda. Trebamo ubacimo ovaj mod, jebote, za zvuk. Eto sad ti ubacim. Eto sad da ubacim taj zvuk. Na brzinu. Gdje beš? Tandrčeva. Uvam Tandrče Skanija. Sad
će ona tu kraj našeg sola, kad je ovdje meso nije, zar nije dosta bola, ne gledaj je, ne žali je, zar nije dosta bola, ne gledaj je, ne žali je. Ne trebaju meni senke, gdje to jedno, ono što je moje, gdje je zrečeno, neko kome suđeno je. Ovo vuče sunce, ti jebem. Niste svesni, da. O, Simiću!
drugovima. Da, da. Koji skin? Pa koji? Pa ja ga napravim. Ja sam pravio. Pa to je ona zelena dama. Ima pička pozadi išta. A tu sam se malo potrudio joj. Pa je spala lepše. Da imamo onaj deo od skina gdje je ova zavesica. Pozadi mogao sam i to da napravim, ali nemam to na template. Taj deo mi fali. Tako da imamo onaj klasičan, standardni. Čeka Wolf ima taj template sa tim. Ja nemam. Mislim, ne razlikuje sve isto, samo ima taj deo. Taj dodatak, a ne budu da ga najdi, što ne gluplje. A da, možda igra i WoW. No dobro. Pa čeka se da... Da. Mislim da nas nisu ni vidjeli ovdje. Jer došli bi oni da je ovo. Da su gledali. Čekaj. Hoću samo da... Op! Se parkiram ovdje. Da, pa, da smanjim od ovog bota, da se smanji i tamo. Da mi ne bi, što ko zna kako muziku puštaje, dobio copyright slučaj. Ajmo se tamo. Kaj? Ola, ola. Aj, zdravo. Gdje ste bre ekip? Ima. E, ništa. Ne znam ni sam šta bi radio. Pa ja vozim u SP-u, malo istražujem. Ovaj, Black Sea. Malo vozi, palio malo streamić posle 100 godina. Nisam znao šta ćeš drugo da radi. Tako, ajde da... Istražimo ovo do kraja.
Evo ti. Sve. Sam računao da je to kad popiješ što će sratko grliti. Imaš unutra. Otvori kutiju s prave strane za početak. A. Normalno. Pa večer je sad noć. I to je slavim. Da. Nije bio klizio oko. A možda se drifte, nego... Da? Pa možeš, da ne možeš. Pogotovo kad si već prikolice, jedno osovinac, ušak u klizi. Može ga okrenati kako voliš. Pa smo se prošle godine, bre, Simiću, zezali, vrtili smo kamion u krug. Jebote. Pa kad može to, onda možeš i da driftuješ. Kršo! Ja moram neki video.
Što nije fair kad vidim ove botove da izlaze iz nekih ulica, ja tamo ne mogu. Ali u promociji ih nema. Tih puteva. Ma ja hoću da obiđem ovo. Ovaj DLC do kraja. A, ja, a da, Zimić je... Live. Live, ja Zimiću. Rekao si, ja Slive ili si ugasio? Će mene ova glupa navigacija da vrti u rikno, sad ću. Mamicu ti, ja reću s navigacijom. E, bar da prođem ovdje kroz pumpu. Hajde ovaj sneg, sunce ti jebe, opa. Ovako. A? Evo ga. Opet sam proklizao, znači nisam teo da kočim.
Treba da nazoveš kanal prvi Lelek Srbije. Ne, kanal se treba zvat Lelek sam. Jauki Lelek. Može. Može, može. Da, da. Gdje tebe ne bi? Češ! Jebem ti budalu! Sad će ga reportom. Kako da banuje bota. E ljudi, idem jest pa dođem. Važi. Ajde, ajde. Čujemo se. A možda i ne, sve ovisi zaspat za stolom ili ne. Kako god. Ajde, eto. Ajde. Ali mi se već ne vratim, ajde. Važi, ajde, čao. Kad pomenu ovaj jelo. Mogao bi. Nisam. Taman sam. Evo ovako. Be right back. Sena. Eto mene. Brzo.
kao Pitch Perfect playlista govor. Nije. Guilty Pleasures.